Predstavljamo še zadnjega novinca v tem poletnem prestopnem roku. Nov napadalec je 29-letni Ognjen Modrinski, ki smo ga ujeli že prvi delovni dan v Ljudskem vrtu, še pred treningom. Sviđa mi se, nema šta lepo, jako lepo sve izgleda, nisam još uspeo sve da vidim. Tek sam stigao na stadion, upoznao sam se sa saigračima, sa trenerom, tako da to prvi neki utisci su fenomenalni. Napadalec, ki je zabijal v Srbiji, tudi v dresu Crvene zvezde, v tujini pa se je dokazoval v nogometnih državah, kot so Nemčija, Švica, Poljska, prinaša konkurenco in kakovost konici napada. Srečen sem, što sam ovde, znam dosta toga o Mariboru, upoznat sam sa klubom, igrao sam protiv Maribora pre dve sezone, bivši saigrač mi je ovde Mitrović i da, srećen sam opet što kažem što sam postao igrač Maribora, eto, nadam se da ćemo imati uspešnu saradnju, da ću svojim radom na treninzima i na utakmicama zaslužiti minutažu na utakmici i da ću to opravdati poverenje svojim golovima. Goli so tudi tisto, kar bo njegova prvenstvena naloga, česar se sam zaveda, to da dodatnih ciljev si pri tem ne postavlja. Meni je najbitnije da ekipa igra dobro, da pobeđuje. Gol dođe kao nagrada, naravno od nas napadača se očekuju golovi i eto, ja se nadam da ću od početka biti uspešan što se toga tiče. U svakom klubu u kojem sam bio, nikad nisam voleo da pričam o tim nekim ciframa, da kažem brojkama, koliko ću da postignem golova. Jednostavno, najgore za napadača je kada juri gol, kada želi da ga da, onda gol i ne dođe. Tako da, eto, ja ću se truditi da prvo da dobro igram i mislim da iz dobre igre da gol dođe kao nagrada. Prilagajanje bo lažje, saj ni velike jezikovne pregrade, zamisli trenerja so mu znane, priznava pa, da mu trenutno manjka predvsem igralne prakse. Fale mi utakmice, nemam utakmice, poslednju utakmicu sam odigrao u maju, sredino maja. Trenirao sam sa Jagiellonijom, ali to je više bilo sa strane, pošto imao takvu situaciju tamo da nisu računali na mene i Falić sigurno da će mi trebati malo da uđem u ritam, jer kažem, nedostaje mi utakmica, to je najbitnije. Upajmo, da bo za Ognjena, ki je zbral dres številko 91, čas prilagajanja čim krajši in da bo njegovo obdobje v Ljudskem vrtu plodno, tako z dobrimi igrami kot tudi seveda z zadetki. Dobrodošel v Ljudskem vrtu.